U poseti Posavskom Pričinoviću, gradonačelnik je obišao mesnu kancelariju i osnovnu školu. Sa radovima, čija je vrednost skoro 700.000 dinara, krenulo se 17. aprila. Uređenje oko mesne zajednice i vrtića, uređenje dečijeg igrališta, komunalno održavanje grobalja, puteva, komunalne infrastrukture uopšte. A u sljedećih projekata imamo ideju, nadam se, saradnje sa gradom, da uradimo neki dom kulture, gde bi prikupili omladinu sela, da se više stacionira u selo, da malo živnemo. Mogućnost da sami biraju i odlučuju o tome šta će se raditi i graditi u njihovom selu za žitelje ove i drugih mesnih zajednica od velikog je značaja. Ne mogu niti ja, niti bilo ko iz Beograda da zna šta je najpotrebnije Posavskom Pričinoviću. Ovde su ljudi dobili priliku da novac koji su sami platili od poreza na imovinu sami i potroše. I oni su se odlučili za neki 12 različitih projekata. Bilo da je u pitanju mesna zajednica, školsko dvorište, uređenje centra ili pomoć fudbalskom klubu. Dakle, to su sve legitimne potrebe naših građana i to je prava narodna volja. I dok se u većini sela uveliko razmišlja o novim projektima, javni poziv za podnošenje predloga za 2018. godinu u mesnoj zajednici Štitar već je završen. Utvrđeno je i vreme sprovođenja postupka neposrednog izjašnjavanja u ovoj mesnoj zajednici, to je 27. maj. Podatak o tome je objavljen i na našem sajtu i svakako pozivam sve građane mesne zajednice Štitar da se 27. maja pojave na glasačkom mestu i da se izjasne o tome šta im je od podnetih predloga najinteresantnije za njihovu mesnu zajednicu. Za nove projekte, žitelji Posavskog Pričinovića od sredstava dobijenih od poreza na imovinu na raspolaganju će imati više od 5 miliona dinara. Ja jedva čekam da vidim šta će biti nove ideje i nove teme. Evo, čuo sam od predsjednika mesne zajednice, kojom ovom prilikom čestitam i izbor na ovu važnu funkciju, da imaju želju da podignu nivo kulturnih dešavanja u mesnoj zajednici Posavski Pričinović, takođe imaju nekakve ideje vezane za osnovnu školu. Dakle, to su sve legitimni zahtevi i oni znaju tačno koliko novca imaju od poreza i koliko bi novca još moglo da se prikupi kada bi svi meštani koji duguju pare za porez na imovinu to i uplatili. Sa druge strane, grad ima obavezu dalje širi kanalizacionu mrežu i to je isto važna tema i meni je drago da je Milan Arsenović, predsednik mesne zajednice, otvorio tu temu kao najvažniju temu. Mi očekujemo da već od septembra krenemo u realizaciju ovog projekta, ali to nećemo da radimo da se prethodno ne dogovorimo kako i na koji način mislimo da rešimo sve one ljude koji su u ovom trenutku nelegalno ispuštaju svoje otpadne vode, imaju ljudi koji su nelegalno priključili na kanalizacionu mrežu. Dakle, to su važni problemi. Dakle, prvo, svi građani treba da plaćaju porez, drugo, niko ne može da očekuje da se neka mesna zajednica razvija ako svako ne plati svoju obavezu i sa druge strane, grad će uvek one mesne zajednice u kojima postoji dogovor građana da se razvijaju najvažnije teme, izglasanje na referendum, naravno da uradi. Kako bi se u narednih godinu dana što više uradilo, od presudnog značaja je da svi građani plaćaju porez na imovinu. Upravo od tih sredstava u velikoj meri zavisit će budući razvoj i kvalitet života onih koji žive u ovom kraju.